precisa consumir. Me dá Alex, ganhando como colo. Fala, Leroy. Passe. Quase tenastou. Budala, kajemo pet puta, pasi na stol. Idi da uzem dedu. Pasi na stol, klima. Idi da uzem dedu, Monerško. Pazite na stol. Pula, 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 pila, sroje se. Pula, pula, crna, pula, vro. Tuma, pula, punga, sroz prostor. Tamna, tamna, niči, tamna, vro. Pula, pula, mala, baja, puno para. Puno riba, svaka nam ide po ama. Moja pača, moja svaki je budala. A da, neću to tu otvorit, nemoj nikom govorit. Marko! Možeš neko da priđe da jedeš, na primjer? Marko, da li bi par časa? Upaljena. A ljudi su bolesti, sve što rade. Normalno da ne. Nisam uzela. Sushi, da li ću jes me pitao? Ne, ja da tu uzem dođu. Me pitaš me, hoćeš jes sushi? Jesi me pitala tamo da li ću sushi? Ne, da li hoćeš da jedem, dođu mi tebe. Jesi mi pokazala ovako, hoćeš sushi? Ne, ne jedem sushi. Jebe ti mater, gurno, piči. Ja jedem sushi, tebi ću da donesem. Ajme što tamo da te ne gledam. Kurvo, raspala. Neću ništa, neću. Hoću da umreš, da te nema, da te saranim, Bog te jebe. Oj, tebi kurac, idem da te uzem da jedem. Neću da jedem, neću da jedem, neću da jedem. Šta je s njim? Re!
rekao sam ti da sa mnom nema ciganskih fora. Moje fore? Nema kod mene ciganskih fora. Moje fore? Normalno se ponašam, ne? Hvala, Pavlice, Janjuša i pitam vam što ti. Gde suši, odi da jedeš? Tako je prošle godine to za suši provocira. Sjedi, jedi da te nisam čuo. Sjedi, pi, jedi i tišina. Ciganske pore. A sam uradila, brate? Sluša, šta si uradila? Vjeruj mi. Sluša, ja nisam glup. Ja vidi, Zola. Stava. Ja niš ti za njona ispred njega. Maša, meni štapićima. Hoćeš suši. Nisam rekao suši, hoćeš da jedem. Ja budala nisam. Alo, rekao suši. Hoćeš da jedem. Ja mi sad pokušam. Pitala sam, hoćeš da jedeš. Ne, rekla je. Pokazala ti ovo. Ne, rekao, pitala se hoćeš suši. Nisam, majke mi moje. Aj se kumi se u oca da nisam rekao suši. Nije, suši, rekla je da jedeš. Da jedeš. Jesam, ja sam rekao da jedeš, ne suši. Ja nisam čuo suši, majke. Ali da jedeš, ovo da suši.